Rezan je sada odlučio da brani Anu, a svoje vremeno kažu neki da je huškao Anđelu da se suprotstavi njoj. Čak i postoji video zapis o tome na Instagramu gdje on govori da treba da je napadne, da odreaguje i sada brani Anu. On je zbog toga polio Anđelu flašicom vode. Ana Ćurčić je za crnim stolom imala svoje izlaganje, a Anđela je i pokušavala da isprovocira da upadne u riječi tako, a to je Zvezdanu jako mnogo zasmetalo jer Ana je završila u suzama, a Bože, on nju nikad nije doveo do suza. Ovako, Anđelino ponašanje se nije dopalo Zvezdanu. Šta je klošarko, mala, imaš problema nekih, jeli, govorio je Zvezdan. Sad ćeš meni da glumiš neku ribu, je, te usta raspala, dodao je Zvezdan, a išao je za njom, a ona ga nije ni registrovala. Mislim da ti se razmazala šminka, sad govorio je Zvezdan. Nije odgovorila je Anđela, onda je on počeo da lupa nogom u vrata toaleta. Evo sad jeste, pa je polio nju i psovao i vrijeđao. Da te napravim ja u jadnicu smrtušo, govorio je Zvezdan. Kažu neki Anđeli je sve ovo trebalo, ali nikome ovo apsolutno ne treba. Jednostavno, muškarac ovako ne treba da se ponaša. Ni prema ženi, ni prema kome. Ipak, nekada treba imati i karakter i imati neki nivo.